pitam kakav san imate. Ne zanima me koliko ste razočaranja imali dok ste se kretali prema tom snu, ali taj san koji vam je na umu je ostvariv. Neki od vas već znaju da je teško, nije lako. Teško je promijeniti svoj život. Bit će trenutaka kada ćete sumnjati u sebe. Rećete, Bože, zašto? Zašto se ovo meni događa? Samo pokušavam voditi računa o svojoj obitelji, svojoj majci, ne kradem i ne pokušavam pokrasti nikoga. Zašto se ovo moralo meni dogoditi? Ne odustajte od svojih snova. Teška vremena će doći, ali ona prolaze i neće ostati. Vrlo je važno da vjerujete da ste vi ta osoba. Da je nekim ljudima nešto jednostavno dano od Boga, od univerzuma, da ih prati neka sreća ili ne znam, da su rođeni u bogatoj porodici, da su bili dobri učenici u školu Pajca, da je to neko im je pomogao oko toga ili nešto. Uglavnom da raznačimo jednu stvar. Svako na ovom svijetu nije se rodio bogat, nije se rodio uspješan, nije se rodio kao šampion. Znači svako je morao to da postane. Zato je bilo potrebno plakanje, znoj, padanje, bol, puno bola, samoća, odricanje, preskakanje sladoleda, preskakanje slatkiša, preskakanje izlazaka, preskakanje filmova, odvajanje vremena na stvari na koje treba da se fokusirate nekad kad i ne želite da se fokusirate, hladnoća, jaka vrelina i sunce, uskraćivanje užitaka, jednostavno sve ono ružno na ovom svijetu je nekad potrebno da bi se rodilo nešto lijepo. Jednostavno nećete imati tu grižu savjest, šta bi bilo da sam ja danas istrčao krug, ili sam spremio taj ispit, ili sam završio taj fakultet, ili sam prišao onoj djevojci. Pa ne znam, možda bi bio sad prvak na 100 metara, možda bi sad bio doktor, možda bi sad imao djevojku, a sutra ženu i dijete i srećan brak i porodicu. Ne znam, ali nikad nisi prišao toj djevojci, nikad nisi istrčao taj krug, nikad nisi položio taj ispit. Zato morate se pokrenuti. Ja znam da nije lako, meni nije često lako. Ja često vrištim u sebi, često plačem u sebi, često, nekad i naglas, nekad u sobi, nekad pred ljudima. Nije sramota imati emocije. Sramota je taktizirati, sramota je glumiti, sramota je pretvarati se, sramota je vrijeđati druge. Sramota je smatrati sebe savršenim kad to niste. Sramota je sakriti svoj talenat i rad od drugih ljudi. Meni kaže često, što si ti toliko snimaš, slikaš i promovišeš? A niko se nije zapitao, ili ja promovišem sebe, ili promovišem ono što ja predstavljam. Ili ja promovišem, znači, neki viši termin, neki viši oblik nečega. Ili jednostavno promovišem svoj fizički izgled. Bliži se nova godina i svi imamo nove početke, jednostavno nemojte čekati novu godinu da počeo. Evo, 3 dana je do nove godine, ja sam sad počeo. Mogu sam početi prije mjesec dana, mogu sam početi prije 2 godine. A mogu sam reći, ja ću početi poslije nove godine u ponedeljak u 5 sati, nova godina dođe 5 sati, ima sljedeći ponedeljak. Ima ponedeljaka do kraja života, ali znate šta? I možda sljedeći ponedeljak nećete dočekati živi, možda nećete dočekati sljedeću godinu. Ovo malo zvuči surovo i kao u nekom horror filmu, ali zapitajte se, šta vi u stvari imate da izgubite? Šta bi imali da izgubite kad bi znali da ćete sutra umrijeti, kad bi znali da ćete umrijeti za mjesec dana, kad bi znali da ćete umrijeti za 80 godina i dođete u 70. 60. i žao vam je što niste pokušali, što niste otišli u ovaj grad, što niste pokušali ovaj sport, što niste dali sebi šansu sa nekom osobom, što niste dali sebi šansu da uživate sami sa sobom. Ja jednostavno imam taj inat u sebi, tu upornost. Ja ne želim, znači nikom drugom da se dokažem i pokažem, nego tamo nekom u ovom univerzumu kom konstantno podmeće nogu da padne i sapliće mi. Možda s dobrim razlogom, u redu, nek bude da je sa dobrim razlogom, ali ja ću pokazati da je moja volja jača od tog dobrog razloga i od njegove dobre volje. Pa makar to bi bila humana odluka, tamo neke sile u univerzumu. Ovo zvuči apstraktno, ali je tako. Jednostavno, ne dozvolite životu da vam pravi stupce. A i kad napravi, i kad padnete, i kad ne vidite, ne dozvolite mu da ostanete dole. Danas potpisuju. Ima više onih sa silikonima nego nikad. Dižu kredite, prodaju
krave da bi imali sise. Želim da dam sebe u to. Uspjeću bar moju porodicu da napravim tako. I sve one koji žele da me slušaju. Ja nisam mnogo ispravan u nekim stvarima. Malo sam negdje drzak, možda sam se nekome ogrešio. Ali kunem se nikom nisam želeo loše, dok mi nije prvi poželio. Onda ne znam da stanem. Hoću da budem top kad izađem tamo. Neću da imam manju kad stanem na binu. Hoću da budem ravan sa Italijanima, sa Špancima, Amerikancima. Neću ništa da mi fali. Sve ću da dam za to. Karakter se gradi tako što se ustaje, što se odolijeva iskušenjima. Ko radi taj i griješi. Dakle, morate pokušati, morate probati. Ako nešto stvarno jako želite, nemojte čekati, nego sad recite, stvarno to želim, ajde vidim šta mogu raditi povodom toga. Pa makar je onaj mali mini korak, znači krenite naprijed. Jer svaki korak naprijed je bolji od stajanja u mjestu. Ako imate san, ne dozvolite ni da vam ga oduzmu ni roditelji, ni drugari, ni škola, ni posao. Nije gotovo dok ja ne pobjedim. Možete živjeti svoj san.